Pa predsednik stranke mi je dao u zadatak da razgovaram, da ne samo da vidim stanje vezano za Petnicu i to što je možda kratkoročno potrebno, nego kako da nađemo to sistemsko rešenje. I vi ćete čuti sve ministre da kažu da Petnica treba da bude izvor mladih talenata, istraživača i tako dalje. Super, ali šta smo uradili u prethodnom periodu? Dakle, moj zadatak i zadatak svih u vladi, to nije pitanje jednog ministra, to čak nije pitanje samo ministra nauke, to je zaista pitanje cele vlade. Mi iz SNS-a smo ozbiljno zainteresovani za to, upravo zato što sve vreme pokušamo, pričamo da mladi jesu budućnost. Dakle, prvo da vidimo kako ćemo da finansiramo Petnicu, ne samo od onih 80, odnosno 85 miliona koliko je godišnje potrebno Petnici, jedan deo svakako država obezbeđuje, ali kako da obezbedimo Petnici da uz određene pomoći, donatorstva i tako dalje, ona ima mnogo više. Jer danas, kada govorimo o Petnici, oni su morali, kako je Petnica završila prethodnu godinu, tako što praktično su morali da zaustave gotovo sve programe, da bi mogli da imaju onaj osnovni program za svoju decu. Dakle, u narednih, evo da kažemo, možda 15-ak dana, mi ćemo izaći sa našim predlogom, bez obzira ko bude bio ministar nauke, jer smatramo da je to odluka koju mora da donese vlada vezano za Petnicu. I da se nikako ne desi više situacija. Dakle, da država uloži novac u, na primjer, Petnicu, u tehnološki park Zvezdara, u park prirode Svilajnac, a da se onda ti objekti i oprema koji su vrlo vredni ne stave u funkciju. Znači, vrlo brzo ćete imati informaciju o tome i mi ćemo voditi računa ne samo o Petnici.